U Austriji, u Lincu, stranka koju su antivakseri formirali pre nekoliko meseci ušla je u parlament i da li je to zapravo nova opasnost? Da oni koji ugrožavaju javno zdravlje dobiju mogućnost da učestvuju u odlukama. Za sada se sa odlukama o zatvaranju mnogi ne slažu i hiljade ljudi protestuje na ulicama brojnih evropskih gradova. Neki su nosili kape da ih ne bi Pfizerom prskali po glavi. Zašto nakon svakodnevnog objašnjavanja koliko je vakcina važna, nešto i dalje nije jasno? Koja pitanja najčešće postavljaju antivakseri i oni koji se ne izjašnjavaju tako, ali ipak neće da se vakcinišu jer se, na primer, plaše? Posto je poznat nakon što je 6 sati proveo u razgovoru sa njima, odgovarajući na brojna pitanja. Sada je sa nama u studiju profesor dr. Goran Brajušković sa Biološkog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Došli ste sa maskom, ali da bismo se razumeli i imamo distancu, možete da je skinete. Da, hvala vam na tome. Takođe, uživo sa nama ovoga jutra iz Beča, koji je od juče potpuno zaključan, ambasador Nebojša Rodić, ambasador Srbije. Dobro jutro, hvala mnogo i vama. A idemo takođe uživo i da čujemo šta se to dešavalo u Zagrebu. Prethodnog vikenda videli ste da su bili ogromni protesti. Luca Gašpar Šako, jedna od organizatorki, je sa nama. Pitamo i vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li imamo dovoljno informacija o koroni. Odgovore pošaljite na brojeve telefona koje vidite na ekranu, pa ćemo da zajedno komentarišemo rezultat. E, sad idemo odmah u Austriju. Tamo je nekako situacija najradikalnija. Čini nam se, gospodine Rodiću, kazna od 3600 evra za odbijanje vakcinacije za one koji odbiju da se vakcinišu. Međutim, kakve će još posledice snositi oni koji ne žele da se vakcinišu? I najprije nam u stvari recite, a mi ćemo gledati i snimke, kako izgleda Beč danas. Dobar dan vama, Filipe, dobar dan Marijani, dobar dan svim gledaocima Prve televizije iz Beča, koji je danas u suncu, ali na ulicama nema ljudi, saobraćaj je utihnuo, većina ostaje u svojim kućama, policijski čas je na snazi, što znači da Austrija preživljava taj četvrti lockdown na način da je sve zatvoreno i ovo je peti lockdown za grad Beč. Kad govorimo o Austriji, moram da kažemo da su različita iskustva i različiti doživljaj sa COVID-19 na prostoru ove države. Naime, najveće ili žarište koje je najakutnije jeste sigurno u prostoru države Salzburg, u Tirolu, u Gornjoj Austriji. I ono što je interesantno od jutra što sam u pisanim medijima austrijskim pročitao, jeste da su u Tirolu čak doneli odluku da deca od 5 godina u jednom becirku St. Mihael moraju da budu vakcinisana. Naravno, hoću da vam kažem, juče je i predsednik Van de Bellen se oglasio i on je upotrebio jednu krilaticu koja mislim da će određivati u buduće angažovanje svih državnih organa ove zemlje, a on je rekao moramo da insistiramo na solidarnosti zajednice. Taj pojam je pre svega upućen za preko 2 miliona Austrijanaca koji se još uvek nisu vakcinisali. Ali gospodine Rodiću, kakva su očekivanja? Znamo da su projekcije jedno, ali ponašanje građana i očekivano ponašanje nešto sasvim drugo. Šta kažu lekari? Nisu baš za tu solidarnost. Već se protestuju. Evo, mi smo sad mogli da vidimo snimke ne samo u Beču, nego i širom Evrope. Jer, znate, razgovarao sam i sa nekim ljudima koji imaju biznise, koji imaju kompanije u Beču. Cele godine su plaćali poreze, doprinose. Nisu mogli da rade jer je bilo te ne možete od 5, te ne možete od 3 popodne, te vikend zatvoren. I sada, pred novu godinu, kad se najviše kupuje, kad mogu da zarade, sada su potpuno zaključani 20 dana. Svi su, čini nam se, besni. Jeste, bes postoji, iznenađenje postoji kod ljudi koji izgleda su zaboravili da i prošle godine od 17. novembra do 13. decembra takođe bio lockdown. To je izgleda pravilo da se u ovim zimskim mesecima COVID-a, danas COVID u formi Delta Plus, brutalnije pojavljuje i deluje mnogo zaraznije nego pre. Ko je iznenađen najviše, čini mi se, sa jučerašnjim danom? Najiznenađeniji jesu prosvetni radnici, gde je skoro 80% dece došlo u škole. To niko nije očekivao i to je procenat na prostoru cele države. U Salzburgu je 50% samo dece tamo bilo. Svi su mislili da će školski sistem biti upućen na online nastavu.
To se nije dogodilo. I moram da kažem, to je iznenađenje za koje će se tražiti odgovor, s obzirom da se među decom COVID Delta Plus jako širi i da, čini mi se, nema škole, nema odelenja, nema školske zajednice gde COVID nije zahvatio neko od dete u svakom razredu. Da. Gospodine Rodiću, znamo koliko je Beč popularan za srpske turiste, pogotovo u ovom prazničnom periodu. Ukoliko se neko ipak odvaži da krene na put, šta nas čeka na granici? Moram da kažem, ako se odvaži, onda će izostati sve. Neće moći da vidi ni galerije. Da ne dolazi, znači. Neće, da bolje. Neće moći da vidi čak ni Pardof, ni ulicu Kerner Štrase sa svojim prodavnicama, jer je sve zatvoreno. A što se tiče propisa, oni su definisali da turistička putovanja su zabranjena. Ukoliko se bilo ko odluči da dođe u Austriju nekim drugim poslom, on mora da ima potvrdu da je preležao COVID, da je vakcinisan, ili mora da ponese PCR test koji ne može biti stariji od 24 sata. Čak i to mu neće garantovati da će ući u ovu zemlju, s tim što moram da kažem, Republika Srbija nije na crvenoj listi i nismo stavljeni u nivo onih zemalja gde je pandemija ovog trenutka najakutnija. Naravno, ja moram da kažem, to je jako bitno, ovde su brojke mnogo veće nego kod nas. Ovde se brojke kreću sve preko 10.000. Jednog trenutka su išli na 15.000 zaraženih dnevno. Ovde je zdravstveni sistem pred potpunim pucanjem. Znate, postoji jedna gradacija koja je ovde ustanovljena za upravljanje kriznim situacijama u oblasti zdravstva. Sada su zdravstveni sistemi u takozvano petom stepenu, što znači da je sve stavljeno u funkciju borbe protiv COVID-a. Ovde u bolnicu možete, izvinjam se, samo jedno u toku nedelje da posetite onoga ko tamo leži. Jedno nedeljno i više ne. Dobro. I do kada će ovo trajati? Šta kažu? Rekli su 10 plus 10 dana. Očekujete li da vas barem pred Božić otvore, da tako kažem? Jer se sada ne može nigde. I samo molim vas kratko, kako će sve ovo da utiče na ekonomiju? Mi, od kad je počela korona, raspravljamo o ekonomiji i o zdravlju. Naravno da zdravlje nema cenu, ali treba od nečega i da se živi. Jednom će sve ovo biti juče. Ogromne su posledice po privredu. Da li su uopšte svesni toga u austrijskoj vladi? Jesu napravili računicu šta će da im donese, odnosno odnese 20-dnevni lockdown u vreme kad se najviše zarađuje, pred praznike? Potpuno ste, Filip, u pravu. Ovde je izračunato 140 miliona evra svaki dan država Austrije gubi. Ovde je doneta jedna odluka koja je izazvala najviše nedoumice kod ljudi, a to je skijališta rade. Skijališta rade, i to nije slučajno, od 2., 3. ili 8. decembra moći ćete da idete na skijanje, naravno uz sva pravila koja postoje. Hotele nećete moći da koristite, ali znajući koliko su Austrijanci posvećeni zimskim sportovima, ovo što je sada učinjeno je bilo iznenađenje apsolutno za sve. 140 milijardi svaki dan je gubitak. Očekuje se da će prvih ovih 10 dana dati rezultat. Ja lično očekujem da ćemo nakon 13. decembra imati jedan period kada će prodavnice i, da kažem, sve ostale delatnosti raditi. Da li će raditi restorani, to moram da vam kažem ovog momenta ne bih bio spreman da potvrdim. Gospodine Rodiću, mnogo vam hvala. Nebojša Rodić, ambasador Srbije u Austriji. Veliki pozdrav. Bićemo na vezi narednih nedelja, to je izvesno. Da vidimo, vredi li krenuti na taj put, kao što rekao smo. Idemo sada slikom do Zagreba. Tamo nas čeka, kao što rekao smo, Luca Gašpar Šako. Dobro jutro još jednom. Gledali smo slike protesta proteklog vikenda. Kažite nam, ima li lekara među protestantima, odnosno onim koji protestuju? Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Ima, naravno, ima svih vrsta, kako bi rekla, svih zvanja, svih profesija.
među ljudima koji su izišli na ulicu. To su visoko obrazovani ljudi, to su ljudi koji imaju svoj stav u svemu, koji propitkivaju, koji traže odgovore, ali nažalost ne dobivaju od struke. Jednostavno, to se spontano dogodilo u Hrvatskoj. Imamo par inicijativa. Ja sam ispred inicijative Bijeli tihi marš i odlučili smo u par dana na društvenim platformama da se organiziramo, iziđemo na ulice, jer smatramo da je ova odluka koja je trenutno na snazi u Republici Hrvatskoj diskriminatorna. Mi ne možemo se pomiriti s činjenicom da nas dijele i da nam nameću podjele na cijepljene, necijepljene, s potvrdom, bez potvrda, da imaju dvostruka mjerila. Znači, ako imamo utakmicu na kojoj imamo 100.000 gledatelja, to može, a ne može čovjek slobodno otići na svoje radno mjesto. Je li to vama sporno, gospođo Gaspar Šako? Da li je sporno to što nešto može, nešto ne može? Dakle, ovo nije bio protest protiv vakcinacije. I da neko tu kaže, ne ja neću da se vakcinišem jer mislim da Bill Gates hoće da ugradi čip u mene. Samo da to razjasnim. Ne. Ne, mi se ne slažemo s narativom koji nam se nameće. Dobre. To što ste vi rekli, antivakseri, nevakseri. Na tom prosvjedu je bilo ljudi koji su bili cijepljeni sa 2-3 doze, ali mi ne pristajemo na te podjele. Znači, totalno su dominantni mediji neprofesionalno izvještali o prosvjedu, stavili su u fokus po nama nebitne stvari, a zanemarili su poruku građana. Poruku naroda, znači ukidanje potvrda i da se tako nikad više ništa ne bi smjelo ozakoniti. Ali da li je ovaj protest ispolitizovan? Pitam vas to zato što je na protestu zapaljena zastava HDZ, odnosno Hrvatske demokratske zajednice. Zašto je to učinjeno? Kakve to veze ima? Da li je HDZ ili SDP? Svejedno. Nama je sasvim svejedno, iz Bijelog tihog marša nama je sasvim svejedno, ali HDZ, SDP, bilo tko na vlasti. Pa što ste onda, ili ko je već palio njihovu zastavu? To su vam mnogi zamjerili i zato protesto karakterisali kao ipak politički. To je i tekako privuklo pažnju. Zato što trenutno na vlasti je ta stranka koju ste vi imenovali i koja mi smatramo da oni ne donose stručne i ne slušaju struku. Mi nemamo u Hrvatskoj mjere struke, nego političke mjere. Kako se oni to jutro probude, tako donose mjere. Znači, mi trebamo mjere struke. Ne možemo dozvoliti, znači, da jedan profesor sa sveučilišta mora doći na nastavu, na studiji sa potvrdom da je cijepljen ili da je prebolio, a dok studenti to isto nemaju. Znači, ali ja gospođa, mera struke je također, jedna od mera struke je također vakcinacija. Da, ali moramo imati slobodu izbora. Znači, cijepljenje nije obvezno. Svaki čovjek ima pravo na slobodu izbora. Ali niko vam nije ni rekao da jeste obavezno, ali da ne biste ugrožavali druge, zato možda ne možete, recimo, po znacima navoda, vi koji niste vakcinisani, da se mešate sa vakcinisanima. Zar nije to poenta? Nije. Kako mislite da se ne miješamo? Pa lepo, prosto da ne svojim izborom ugrožavate mene koji sam se, na primjer, vakcinisan. Ako imam, ja imam potvrdu o preboljenju. Dobro. Recimo, vi imate potvrdu o cijepljenju, da ste cijepljeni. Neko ima potvrdu da se testirao, je li tako? Kako onda možemo raditi segregaciju u društvu i podjele na ovakve? Znamo kome pašu podjele. Meni je ovo vraćanje u najmračnije doba naše povijesti, ljudske povijesti, da se ljude gura ka rubu egzistencije. Znači, ne pristajemo na takvo nešto. Mi si ne možemo priuštiti ko jedna Austrija. Evo jedna Austrija, sad smo imali ste gosta u svojoj emisiji, znači koliko oni imaju prosjepljeni ljudi, koliko imaju preboljeni ljudi. I opet im se dešava kolaps. Znači, ja kao slobodna, nazovimo, sa tom potvrdom mogu okolo hodati slobodno i širiti zarazu.
prekide sa veze, slučajno. Da, nažalost, ali nemamo više ni vremena. Svakako, sa nama ovoga jutra i neko ko je imao strpljenja da 6 sati odgovara na raznorazna pitanja, nedoumice. Evo, slušali ste pažljivo uključenje iz Zagreba i verovatno je jedno od pitanja upravo bilo i to za vas. Pa ovo je par excellence političko pitanje. Ovo je jedan politički pamflet koji smo prisustvovali. To se zapravo nije moglo ni sakriti pod nekom, ja ne znam, vrlo providnom idejom o slobodi, ugrožavanju ljudskih prava, koje je apsolutno u uslovima pandemije, u uslovima kada zemlja ima takvu vrstu nekontrolisane pandemije na svojoj teritoriji smrtonosne bolesti kao što je ovaj virus. Sve ovo je potpuno deplasirano, naročito sa ovom količinom sveta na malom mjestu. Šta antivakserima nije jasno? Vi ste 6 sati proveli na Twitteru odgovarajući na njihova pitanja. Šta najčešće pitaju? Da li te teorije zavere idu dotle da ja malo pre pomenuh Bila Gatesa svakoga dana? Nekako mi je ta najsmešnija teorija zavere. Šta im prosto nije jasno? Šta žele? To je vrlo mali deo ljudi. Mislim da oni, mislim, ne da ne zaslužuju, nego oni imaju tako formirane svoje stavove da je to nešto što se teško može zdravorazumski demantovati i njih natrati promene stava. Ali ono što je interesantno da većina građana, a to smo zakazali svi mi kao država i vi kao mediji i mi kao stručnjaci, zapravo ljudi su gladni informacija. Kako je to moguće? Čini se da imamo ipak previše informacija. Ali loše je selektovane. Evo, ova dva priloga jasno pokazuju to. Ovo je potpuno zbunjujuće, oba priloga. Ja sam slušao... To je prilog uključenja, mislite, uključenja beža. Ali dobro, to pokazujemo kako je situacija... Ali to je pre... Razumete to? Ali to je senzacionalistički. Ja mislim da nas... Pa nije, imate zaključan Beč ceo, imate 100.000 ljudi u Zagrebu na trgu. To je realnost, nismo mi to izmislili. Da, ali jel mislite da to treba bude prva vest ili treba da bude prva vest da je u Srbiji juče preminula beba od COVID-a? To jeste prva vest. To smo imali tokom celog programa, nemojte misliti da nismo. Kako god bilo, ljudi su gladni informacija, da li je moguće, nije moguće. Ta pitanja kako traje pandemija su različita. Danas je najaktuelno pitanje da li se treba vakcinisati iako sam preležao COVID. To je prvo pitanje. Odgovor je odmah naravno da da. Drugo pitanje je, isto jako interesantno, da li ćemo morati da vakcinišemo decu? To je sad jedna od glavnih tema. Odgovorite, molim vas. Evo sada još su to pre review rezultati. Velike studije na 3 miliona dece u Americi u starosnoj dobi od 5 do 11 godina, praćenih nekoliko meseci bez i jedne negativne nus pojave. Evo, čuli smo u uključenju, naš ambasador u Beču kaže da je jedna pokrajina donela odluku da budu vakcinisana deca od 5 godina. Ne znam da ste ispratili to. Da, to je realnost. Znači, Pfizer, Svetska zdravstvena organizacija, sada preporučuje malo dužu starost, malo stariju decu, tinejdžere, ali u svoj prilici, ako ovako intenzitet pandemije nastavi, da ćemo biti prinuđeni da vakcinišemo i decu, i to iz dva razloga. Ne samo što su prenosioci virusa, nego što postoji ogroman rizik da nove varijante koje su zapravo mutacija originalnog i prvog soja vuhanskog mogu biti fatalnije po decu. Ali koliko su vakcine, te koje mi imamo ovdje u Srbiji, imamo 4, da biramo, koliko su one otporene na te mutacije? Znate, mi već, evo sad će godinu dana, krajem decembra prošle godine, ako se ne varam, su stigle prve vakcine. Umeđu vremenu je virus mutirao nekoliko puta. Imali smo indijski soj, delta soj i tako dalje. Koliko su vakcine otporene na sve te mutacije? Vakcine su i dalje sa sve delta plus varijantom potpuno efikasne i efektivne. Što znači da nema razloga trenutno menjati vakcinu, a sasvim je sigurno da za vrlo kratko vreme može doći do modifikacije vrlo brzo RNK vakcine koje će efikasnije odgovarati na neki novi predominantni soj za koji se pokaže da efektivnost i efikasnost vakcine ne bude zadovoljavajuća. Mi moramo da to gledamo globalno. Vrlo je mali procenac primljenih doza kada gledamo i Afriku i Aziju i čitavu planetu. Tako da u ovom trenutku mi imamo lek protiv smrtonosnog virusa. To je vakcina.
Da. Evo, pristižu pitanja za vas. Kaže, šta ukoliko si primio 3 vakcine i preležao koronu, kada se vakcinisati? Neko razmišlja i na taj način. I o četvrtoj dozi. Ona se razmišlja, ali još nema podataka. Naravno, treba da prođe vreme, treba da budu ozbiljne studije. Takve ozbiljne studije, ono što nama može da bude na ugled, to su zemlje Izrael i Amerika, donekle i Britanija, ne donekle nego i Britanija. Tako da trenutno nemamo potpuni podatak, ali ono što ohrabruje, čini se da nivo svih naših imunskih odgovora posle 3. doze, booster doze, sporije opada nego posle 1. i 2. doze. Nije daleko činjenica, varijanta ili mogućnost da nam 3 doze budu dovoljne za višegodišnju odbranu od ovog virusa ako on ne pretrpi umeđu vremeno značajne promene mutacijom da postane vakcine manje efikasne. Što znači da se posle 3 doze očekuje da je to nešto što će nam ipak obezbediti nešto dužu zaštitu. Uz nadu da će se uz to vreme s velikom vakcinacijom i ova pandemija privesti kraju. S obzirom da ste prvi put, da kažem, naš gost, a kada ste malo čas rekli da su dosta mediji doprinili tome da građani budu zbunjeni, nije li struka donekle zbunila sve nas kada se vodila priča o tome da li treba meriti antitela? Pa je rečeno da treba proveriti antitela pre druge, odnosno 3. doze. Pa onda da ne bi trebalo time da se uopšte rukovodimo. I prva stvar koju, naravno, niko vas ne krivi da ne bude sada kao napad, prosto vi nemate knjigu iz koje čitate o ovom virusu i toga smo svi svesni, ali prva stvar rečeno je da vakcina štiti 100%, da ko se vakciniše ne može da dobije koronu, pa se onda desilo da komšija se vakciniše, pa se zarazi. I onda logično da niko neće se vakciniše. Niko nije rekao nikada da je vakcina 100%. Ljudi su to tako tumačili, to znate. Ja mogu da tumačim da je vaš studio CNN-a, nije. Ali, pa dobro, liči, nemojte studio 5 puta bolje od vašeg, na primjer. Jel da? Da. Znači, niko nikada nije rekao, niti je jedna vakcina 100% efikasna. To moramo da znamo. Ali isto također moramo da znamo da mi, kada je struka u pitanju, mi nismo pratili preporuke Svetske zdravstvene organizacije. I nauka, to sam više puta ovih dana ponovio, nije stvar ukusa i ličnog mišljenja, nego moramo odgovarati sa činjenicama baziranim na naučnim dokazima. Ali su se one menjale, mi o tome pričamo sada. Šta se promenilo? Često se to promenilo. Nikada niko vama nije rekao da merenje nivoa serumskog nivoa antitela može se dovesti u korelaciji sa vašim imunskim odgovorom. To nigde zvanično nije rečeno. Naravno, da ako vi, ja nisam merio ta antitela, naravno da ako vi merite ta antitela, da ako imate značajnu količinu na bilo koju kvantitativnu metodu određenu, velika je verovatnoća da imate veću zaštitu. Ali to je samo vrh ledenog brega, jednog vrlo složenog. Vi ne možete da rutinski merite neutrališiće antitela, B-ćelijski odgovor i mnogo toga. Tako da, ako bi struka samo pratila zvanične preporuke Svetske zdravstvene organizacije bez soliranja i bez davanja prostora neukim u toj svrci lekarima da lamentiraju primio si vakcinu, nisi primio vakcinu, umrećeš i to. To je potpuno kontraproduktivno. Jer i verujte, ovo jeste, kao što vi kažete, Filipe, ovdje ne čitamo mi neku knjigu, ali postoji nešto što se zove činjenice bazirane na nauci, činjenice bazirane na dokazima. Ali ako je za samu struku to bilo nešto novo, zamislite kako je nama koji apsolutno nemamo nikakve veze o tome. Onda nema dokaza, nemate na čemu da bazirate. Ali se zato moralo insistirati i ne davati prostor skepticima. Ja vam ponovo ponavljam, to nije stvar utiska. Ja verujem da su ljudi zbunjeni samo zato što je data prilika da se i o tome razgovara. Ima i toga, nego jeste vi nekog ubedili od tih antivaksera sa Twittera ili kako god? Antivaksera ne. Da se vakcinišu? Ne, od antivaksera ne, ali sam dobio na desetine, ja čak mislim sada trenutno i stotine mailova i poruka u tom DM-u, gde su ljudi imali vrlo razumna pitanja, tražili mišljenje i dobili.
Dobro, to je važno. Zvaćemo vas opet. Hvala mnogo, iako niste baš oduševljeni našim studijom, ali zvaćemo vas. Da li imamo dovoljno informacija o koroni? Da, 17%, ne 83%. Eto, to je ono što vam priča. Onda vi ponovo sledeće nedelje ovde da odgovarate na pitanje naših gledalaca. Da, dogovoreno. Hvala lepo.